Dakle, ja sam profesor na univerzitetu i mi tehnički znamo da je jako teško držati pažnju studentima, naročito kada su neke teške tematike, čak i jedan čas, recimo 50 minuta ili sat vremena. Mi smo već imali jednu prezentaciju od nekih sati, 15 sat i po, i pred nama je još jedna prezentacija, tako otprilike od sat i po. Tako da, ne znam da li, verovatno će biti malo naporno, umno, ali sa druge strane ja se trudim da maksimalno pojednostavim ono o čemu govorim. Mislim da je tema jako bitna za sve nas, tako da eto, nadam se da uz Božju pomoć ćemo izdržati dve prezentacije. Dakle, to je malo neprofesionalno sa moje strane da izlažem ljude tolikoj količini informacija, skoro 3 sata za jedno veče, ali pošto je takva situacija, pošto nam je Monaš bio otkazan, nemamo drugu opciju nego da to uradimo, tako da imajte u tom pogledu razumevanja, a kada nas nešto zanima, onda Bog nam da snagu da možemo da pratimo, tako da se nadam da ćemo uživati i u ovoj drugoj. Ova prva baš nije bila za uživanje, malo su strašne stvari. Ova druga je više relaksirajuća, povešću vas u jedan svet nas samih, onoga kako smo mi stvoreni, kako naš organizam funkcioniše, i naš fokus će biti baš na mozgu, kao najkomplikovanijem materijalnom delu našeg tela, da vidimo kako ljudski mozak funkcioniše. To je jedna ogromna tema, neurologija i neurofiziologija su čitave oblasti, ljudi specijalizuju svoje karijere u toj oblasti, rade istraživanja celog života, tako da ja ne pretendujem sad da vam objasnim sve kako mozak funkcioniše, niti ja razumem sve kako mozak funkcioniše, ali one najosnovnije stvari i stvari koje su otkrivene u poslednjih 20 godina su dovoljno jasne i dovoljno zanimljive da nam otkriju da zapravo u nama samima se krije odgovor. Neki ljudi obiđu svet, odu na pusta ostrvo, rade meditaciju pod drvetom 50 godina i tako dalje, da bi dokučili neku dublju istinu. Ta dublja istina se krije i možemo je videti na svakom koraku, jer Bog je stvorio ceo svet. Možemo je videti u životinskom svetu, u biljnom svetu, u geologiji, u astronomiji, u matematici, bilo gde. Svugde, svaku u svojoj oblasti može, ako otvorimo naš um i srce, da otkrije Boga. Međutim, svi mi ovde smo ljudska bića i svi mi smo mnogo sličniji međusobno nego što ovako na prvi pogled izgleda. Mi nosimo različitu odeću, imamo različite stilove i tako dalje. Međutim, ljudsko biće, čitava porodica čovečanstva koja danas živi je veoma slična i mi smo stvoreni praktično na veoma sličan način, mi funkcionišemo na veoma sličan način, a sama građa i funkcija ljudskog mozga nam može otkriti naše poreklo. Da li smo stvoreni, kako zvanična nauka danas kaže, procesima evolucije, ili smo stvoreni voljom jednog višeg bića. Naravno, često dobijam to pitanje, da, ako nas je stvorio Bog, ko je stvorio Boga? I imam jednu emisiju kod Božidara Prgonjića posvećenu tom pitanju. Nekako nam izgleda, ja kao bivši ateista, često sam ja tako rezonovao, izgleda nam kao da smo mnogo pametni kada postavimo to pitanje, ali u suštini, da bismo odgovorili na njega, moramo upoznati samu prirodu Boga. Onoliko koliko je čoveku to moguće, a da bismo upoznali prirodu Boga koji je nevidljiv. Dakle, niko sad od nas, Isus je vaznet na nebo, nije više sa nama, tu je Sveti Duh koji je njegov zamenik, ali je Sveti Duh nevidljiv. Jedini način da zaista vidimo Boga je kroz njegovo delo, a mi smo njegovo delo. Tako da, učeći o ljudskom mozgu, ja se nadam da će nam biti sasvim jasno i da ćemo uvideti da smo mi stvoreni i da nismo dobili neki prerađeni, upgradeovani majmunski mozak, nego da smo stvoreni po Božjem obličju.
Na ovom uvodnom slajdu vidimo čovjeka koji posmatra model mozga i onako kako to danas nauka razumeva, nauka je imala velike kiksove u posljednjih par godina, tako da možemo da imamo svoje sumnje, ne toliko u naučni princip, koliko u različite zaključke. Dakle, ja ću krenuti od zvaničnog stava nauke, a to je da unutar mozga, funkcija mozga zapravo dovodi do naše svesti, samosvesti, to što znate da postojite, to su neki procesi u mozgu. Dok Biblija, recimo, govori o srcu. Govori da je ljudsko srce prevarno. Neke karakteristike koje su mentalne, po zvaničnoj nauci, Biblija pripisuje srcu. Tako da ja verujem da su još uvijek velika otkrića pred nama. Inače, srce ima svoju inervaciju, ima neku vrstu svog mozga, ali se smatra da je to samo neka vrsta pacemakera koji drži pumpu da radi dok smo živi. Međutim, Biblija kaže šta kaže. Autor Biblije je zapravo stvoritelj. Tako da nije to, ja mislim, samo metafora. Neko smatra da su to neke stilske figure. Mnogo toga ćemo još otkriti. Međutim, onoliko koliko nauka danas zna i smatra, jeste da je mozak sedište naše memorije, dakle da čitavo iskustvo, sve informacije koje dobijamo preko različitih čula, mi ih procesujemo mozgom, mi donosimo odluke mozgom, mi se molimo Bogu mozgom. Tako da je veoma bitno, mnogo je bitnije razumeti funkcionisanje mozga nego funkcionisanje bubrega, recimo, ili želuca. Sve su to bitni organi, ali mozak je taj, barem koliko nauka danas razume, organ preko koga uspostavljamo vezu i jedni sa drugima i vezu sa višim duhovnim sferama. Tako da sam ja od svih organa, koji su svi zanimljivi, izabrao i smatram da je najvažnije da govorimo o mozgu. Dakle, mozak je jedini organ koji je samosvestan. Možete gledati drugi mozak i taj kilogram i pol materije ima svest o samom sebi. Dakle, ja na početku ovog predavanja, kao i uvek, kažem da govorim u svoje lično ime, ne zastupam stavove univerziteta na kome radim. Dakle, da vidimo malo o ljudskom mozgu. Postoje različiti mitovi o mozgu. Ja sećam još kad sam bio dete, moj tata, on imao samo srednju školu, ali je voleo nauku, voleo je da čita Galaksiju i neke druge naučno-popularne novine tog vremena i on je između ostalih dosta značajan za to da sam ja zavoleo nauku. I onda mi on govorio ono što i on čuo, a to je da mi koristimo samo 10% mozga, vrlo, vrlo mali deo mozga, koristimo i verovatno ste čuli tu priču, da baš ne koristimo ceo mozak. Sad manje više različite profesije zahtevaju veću ili manje korišćenje mozga, ali generalno govoreći, to je tako neka priča da čovjek koristi 10% mozga. Međutim, nije to baš tako. Možemo da iskoristimo, recimo, primjer reči ili govora. Čovjek, kada ga uporedimo sa majmunima, majmuni ne mogu da govore, a čovjek može da govori. I to izgleda kao mala razlika, međutim, to je veoma bitna i suštinska razlika, jer da bismo govorili, treba da naučimo reči, i ne samo da ih naučimo značenje reči, treba da istreniramo čitav naš sistem, dakle usnu duplju, jezik, ždrelo, da izgovara artikulisane zvuke i da ih sklapa u veoma složene reči i rečenice koje imaju simboličko značenje. Dakle, nije to samo onomatopeja, ne znam, lajem, pa to znači pas ili tako nešto. Nego reči koje koristimo u svim jezicima su potpuno simbolične i potpuno arbitrarne. I mi moramo da naučimo značenje kombinacije tih glasova i onda da ih kombinujemo i primenjujemo, i to je jezik, to je govor kojim se služimo. Da bismo to mogli, treba ne samo da možemo da govorimo, dakle da kontrolišemo motorne funkcije našeg mozga i motorne funkcije čitavog govornog aparata koji izgovara reči, nego i ako čujemo reč, treba da je razumemo. Dakle, trebamo da imamo senzore, ali isto tako i ako čitamo, moramo da imamo centre u mozgu gdje mi pročitamo reč i onda znamo njeno značenje.
A isto tako moramo i da razmišljamo, ono što vam govorim nije samo splet nekih slučajnih reči i rečenica, nego treba da isplaniramo šta ćemo izgovoriti. Prema tome, mozak na različite načine učestvuje kada se bavimo rečima i ovde vidimo snimke aktivnosti mozga kada čitamo reči, dakle kada ih vidimo, recimo čitamo knjigu, onda vidimo ovaj temeni deo mozga koji procesuje vizuelne signale, je aktivan. Kada čujemo reči, onda ovaj deo gde su nam uši, on analizira zvuk i povezuje ih sa značenjem. Kada govorimo reči, onda motorni deo, dakle kako treba da izgovorimo, da oblikujemo reč, i kada razmišljamo o rečima, onda ponovo drugi deo mozga. Dakle, bavimo se rečima, govorom, kao samo jednom od osobina i sposobnosti koje imamo. I sada treba da, kada bismo zamislili to u svome umu, da preklopimo sve ove delove mozga koji su aktivni tokom korištenja reči na različite načine. Da li koristimo 10% mozga? Ne, kada ih preklopite sve, vidjet ćete da bar jedno 60-70, ako ne i više, posto mozga koristimo samo za reči. A isto tako je i za mnoge druge sposobnosti koje imamo. Ovo jasno demonstrira dakle, da je ta priča o 10% korištenja ljudskog mozga netačna. Sa druge strane, opet na neki način je i tačna. Kako to? Pa mozak, osim toga što generiše reči, razumevanje reči, stvaranje reči, mozak radi mnoge druge stvari. On deponuje memoriju. Dakle, mi, recimo ako imate fotoaparat ili cell phone ili kompjuter, imate ograničenu memoriju tamo, pa nam sad nude cloud na koji možete da prebacite na taj cloud da ne izgubite informacije. Naš mozak imamo kao mesto gde mi deponujemo memoriju i sećanja za ceo život. I rodimo se s tim mozgom i umremo sa tim mozgom i uglavnom svi mi još uvek imamo tamo mesta. Neće da vam kaže hard disk vam je pun, očistite, deletirajte neke slike da bi mogli još da stanu nove slike, ili tako. Mozak je veoma zanimljiva mašina. I kada čitamo Bibliju, onda ćemo videti da tamo kaže da su patrijarsi pre potopa, dakle od Adama pa nadalje, živeli u proseku 900 godina. Što znači da je Bog stvorio čoveka sa mozgom koji ima kapacitet za memoriju barem nekih 1000 godina, dakle da deponuje memoriju. A mi danas živimo tu negde do 100 godina. U tom smislu, memorije ljudskog mozga, zaista mi koristimo naš mozak samo 10%. Tako da možemo vidjeti da istine imaju različite aspekte. Mi koristimo ceo mozak, a istovremeno isti taj mozak koristimo samo 10% kada je u pitanju memorije. I onda možemo postaviti pitanje evolucionistima kako smo to nastali od majmuna, ako je u prirodnoj selekciji preživljava uvek ono što je najprilagođenije. Ako nikad nismo živeli duže od 100 godina, kako je moguće da naš mozak, koji mehanizam prirodni je izgradio mozak koji ima kapacitet da deponuje memoriju 1000 godina? Kakva prirodna selekcija bi nam napravila mozak za 1000 godina ako živimo 100 godina? Tako da sama građa mozga već može da nam pokaže sa tog jednog aspekta, iz tog jednog detalja, da je ono što je zapisano u Bibliji o životnom veku čoveka pre potopa prilično ozbiljna tvrdnja. Ja sam kao bivši ateista razmišljao o tom i to je jedan od razloga zašto sam počeo da razmišljam o hrišćanstvu. Kada razmišljamo i govorimo o mozgu, ovde vidimo prepolućen pravi ljudski mozak, izvinjavam se sad posle male zakuske da se bavimo time. Ali mozak generalno je jedna pihtijasta masa koja nije naročito impresivna. Dakle, ne mora to da bude ljudski mozak. Ja sam na fiziologiji kada smo studirali, imali smo neki ljudski mozak u formalinu i tako proučavali smo ga. Mozak ima svoje različite delove, anatomija mozga je izuzetno kompleksna
I mi nećemo ulaziti u neke naročite detalje. Ljudi obično prepoznaju mali mozak koji kontroliše motorne radnje i onda imamo veliki mozak koji ima najrazličitije centre unutar sebe, imamo žuljevito telo, talamus i tako dalje, različite zone mozga i mozak kontroliše od najjednostavnijih procesa kao što je recimo ritam srca, telesna temperatura i sve ostalo do najsloženijih procesa. Kao što su tuga, radost, sećanje, san. Tako da je izuzetno, izuzetno kompleksan organ. Naravno, postavlja se pitanje kako radi, to je jedno pitanje, a drugo kako nastaje. To je najkompleksniji kilogram materije nama poznat u univerzumu koji u suštini nastaje sam od sebe. Vi kad imate jedan laptop ili jedan mobilni telefon, pa mora da postoji neka fabrika u kojoj se to sklapa. Mora da postoji neka inteligencija koja to sklapa. I sad odjednom pred nama ili u nama je taj mozak koji je komplikovaniji od bilo čega što je čovjek do sada napravio. Čak i ovi najmoderniji kompjuteri, ljudski mozak je još uvek komplikovaniji od svega toga. Ne znači da će sutra biti, ali danas još uvek jeste. Kako je moguće da je on nastao prirodnim procesima evolutivno, ali isto tako kako je moguće da nastaje iz generacije u generaciju u utrobi majke bez da majka ima pojma šta se tamo dešava. Dakle, jednostavno, dete je začeto, u prva tri meseca se formiraju organi, između ostalih organa i mozak, najkomplikovaniji organ poznat u materijalnom svetu, sam od sebe nekako po programu DNK. Tako da ću ja danas malo da kažem nešto i o načinu kako mozak se razvija i nastaje i o njegovom funkcionisanju. Jedna od zanimljivih stvari u mozgu koja nije očigledna, na prvi pogled su moždane komore. Dakle, mozak ima svoje šupljine, poznate kao komore, i u tim šupljinama je likvor, neka vrsta tečnosti. I kada pogledamo mozak sa strane, ima nekoliko tih moždanih komora i one se nalaze, kada pogledamo recimo od napred, one su paralelne, to su neki šuplji prostori u mozgu i te moždane komore se nastavljaju u centralni kanal koji ide u produženu moždinu i kičmenu moždinu kasnije. I ponekad postoje problemi sa oticanjem tog likvora, dakle on se nagomilava u mozgu, pa možemo da imamo makrocefaliju, dakle dete se rodi sa ogromnom glavom, zato što taj likvor ne može da otiče, samo se nakuplja. I postoje dakle različiti problemi sa tim. Međutim, pitanje koje se postavlja zašto mi imamo te komore unutar mozga i vidjet ćete da su one jako bitne tokom našeg razvića. Ali nije to samo razviće. Moraju da imaju i neki dublji smisao i nauka još uvek traga i često, pošto je nauka danas materialistički bazirana, često naučnici ni ne razmišljaju o nekim duhovnim aspektima mozga. Tako da ću se ja vratiti na komore kasnije. A za sada samo da kažem da postoje i neke komore u velikoj piramidi. Ne znam koliko vas egiptologija zanima. Ja kad sam bio mali, lomio sam se između egiptologije i biologije i nekih raznih logija, ali Egipat je relativno daleko, tako da sam odlučio da budem biolog. I u velikoj toj piramidi, Keopsovoj piramidi, pronađene su različite komore za koje niko pojma nema kakva im je funkcija bila. Sad ja nisam doktor Osmanagić, poznajem ga, ali zaista u piramidama nema nikakvih tragova da su to bili grobovi nekakvih faraona. Dakle, postojale su i postoje neke komore koje su fantastične i koje imaju neku funkciju o kojima mi pojma nemamo. Tako da isto i naš mozak ima neke komore o čijoj funkciji mi za sad pojma nemamo. Ono što znamo o komorama mozga jeste da su bitne za razvoj samog mozga, ali ništa u nama nije tu čisto, eto, zbog jedne faze, sve ima nekoliko funkcija. Tako da, evo, za početak samo da kažem koje funkcije, dakle, ja ne mogu sad da govorim, to je čitava jedna tematika razviće ljudskog mozga, ali samo da kažem kako se formira mozak na jedan vrlo zanimljiv način. Ljudski mozak je u suštini mozak kičmenjaka, tako da postoje model sistemi, postoje životinje na kojima mi možemo da proučavamo i razvoj ljudskog mozga. Isti mehanizmi su u pitanju. I recimo ovo je embrion ribice,
To je zebrica, za one koji se bave akvaristikom. Ova riba je jako zanimljiva i primenjuje se u biologiji razvića zato što ima embrionalni razvoj koji traje samo 24 sata. U roku od 24 sata ona se izleže iz jajeta i pliva sama i hrani se. Tako da svi procesi koji kod nas traju mesecima, kod nje traju minutima. I onda je vrlo zgodna za proučavanje mehanizama, između ostalog i za mehanizam razvoja mozga. Tako da možemo videti kod zebrice, ako se ubrizga u mozak vitalna boja, to su boje koje neće ubiti organizam, ali možemo da ih koristimo kao marker, da vidimo šta se zapravo dešava tokom razvića mozga, onda možemo videti, ovo su oči, dakle, i ovo je mozak koji još uvek nema komore, i ubrizgate vitalnu boju, crvene boje, u 18. satu razvića, i onda možete videti ovde kako se mozak razvija i formira komore, i imate, dakle, do 22. sata, već je to mozak koji ima 5 delova i ima ove različite komore unutar mozga. Kako se te komore formiraju? Pa zanimljivo je da su neki procesi koji su veoma složeni. Dakle, mozak je veoma složen, u suštini bazirani na veoma jednostavnim principima. Verovatno ste čuli za osmozu. Sad ja sam profesor, pa profesionalna deformacija, da učim neke stvari, ljude koje ili ih se sećamo ili ih se ne sećamo iz osnovne i srednje škole. Dakle, osmoza je proces u kome kada napravite neki rastvor koji treba da prođe kroz polupropustljivu membranu, onda se tamo formiraju neki pritisci i može da dođe ili da, recimo, ćelija nabubri, ili da ispusti tečnost u zavisnosti od osmoze, od koncentracije soli. Ovi osmotski pritisci su zapravo način kako mi naduvamo mozak tokom razviđa. I ove ribice, zebre i čovek. Dakle, na potpuno isti način, kao kada duvači prave od stakla, dakle, otopi se staklo, pa na one cevi duvaju u staklo i formiraju čaše ili vazne ili tako dalje, naš mozak se naduva kao balon, bukvalno. I kako to funkcioniše? Pa preko osmotskog pritiska, jer postoje molekularne pumpe koje upumpavaju natrijum u taj procep koji je vrlo samo jedna tanka cevčica. I onda voda, zbog osmotskog pritiska, hrli unutra u taj procep da izjednači pritisak i na taj način naduvava naš mozak. Dakle, naš mozak je kao oni baloni različitih oblika koji se naduva unapred po predviđenim šavovima i dobije strukturu, dakle, kasnije ćemo dobiti lobanju i strukturu čitavog mozga, dobijemo u veoma kratkom vremenu, zahvaljujući veoma prostim procesima. Kao kada naduvate balon, samo ovde nije vazduh unutra, nego je u pitanju tečnost. I te komore zapravo služe za formiranje, za naduvavanje mozga, ali vidjet ćemo kasnije, to su neka moja nagađanja, da i pored toga imaju veoma bitne uloge čim ih zadržavamo tokom celog života. Što se tiče mozga, osnovna jedinica mozga je neuron. Dakle, neuroni su ćelije koje mogu da sprovode nervne impulse, signale i postoje različiti tipovi neurona. Ovo je, dakle, jedan pravi preparat neurona. I kroz neurone na neki način protiče, nije to električna struja, nego potencijal. Dakle, kada imamo žicu, električnu žicu, kroz nju protiču elektroni. I to nazivamo električna struja. Mozak ima električne sposobnosti, ima akcioni potencijal, ima svoju voltažu, ali nema protoka elektrona. Dakle, ne radi na struju onako kako mi koristimo aparate, nego radi na talasima akcionog potencijala ili voltaže koja prolazi kroz nerv, a zapravo ne prolazi struja kroz nerv. Tih neurona koji u principu mogu biti aktivirani ili mirovati, dakle imate isključeno ili uključeno, kao kad imate prekidač pa ugasite svetlo ili upalite svetlo. Te sklopke, dakle svaki neuron, svaka ćelija je jedna sklopka
I tih neurona koje su funkcionalne jedinice našeg mozga, mi imamo 100 milijardi. Dakle, naš mozak ima 100 milijardi neurona. Danas se računa da ima nekih 8 milijardi ljudi na celom svetu. A naš mozak ima 100 milijardi neurona. I kroz te neurone procesovanjem, propuštanjem tih aktivnih potencijala se formiraju, dakle, i misli i druge različite aktivnosti unutar mozga. Svaka od tih ćelija je živa. Svaka od tih ćelija ima kompletnu ljudsku DNK. Ljudska DNK ima 3 milijarde 200 miliona slova u jednoj kopiji. I 100 milijardi neurona su umreženi tako da naš mozak može da funkcioniše. Mi kada pričamo o evoluciji, o prirodnoj selekciji, onda obično pričamo ovaj malo jači, ovaj malo slabiji, pa ovaj će da preživi, pa će ostaviti potomstvo, onaj neće da preživi. A obojica imaju mozak koji je nezamislivo kompleksan. Kako je taj mozak nastao? Da, jedan će da preživi, jedan će da umre. Kako je mozak nastao? Kako je nastao program za formiranje mozga koji ima 100 milijardi ćelija? Ali to je tek početak kompleksnosti. Inače, u današnje vreme, u poslednjih 20-30 godina, kao u svim oblastima prirodnih nauka, došlo je do neverovatnog progresa i ubrzavanja, nagomilavanja znanja, novih znanja, pa tako i znanja o funkcionisanju mozga. I u današnje vreme postoji nešto što istraživači nazivaju brain bow. Sad kada sam na Balkanu, onda ljudi baš ne govore mnogo engleski jezik i onda mi je teško da im objasnim šta brain bow znači. Ovde u engleskom govornom području znate šta je rainbow, je li tako? Duga, a brainbow je duga ili dugine boje napravljene sa neuronima mozga. Drugim rečima, mogu da se genetički modifikuju, ali isto tako mogu da se i fluorescentnim bojama obeleže individualni neuroni, ne kod čoveka, ali kod miša, i da se prati funkcija svakog pojedinog neurona unutar mozga. Drugim rečima, mi možemo da mapiramo aktivnost mozga i da pratimo razvoj mozga neuron po neuron tih 100 milijardi ćelija. Naravno, kod miša ima znatno manji broj neurona, ali bez obzira na to, kombinacijom različitih fluorescentnih boja mi možemo da vizualizujemo svaki pojedini neuron. I vidite, ovo su tela neurona, a ovo su aksoni ili nervi. Dakle, znate da mozak ima sivu i belu masu. Siva masa su tela neurona koji su ovde u duginim bojama, koje u suštini nisu baš dugine, više su fluorescentne, a ovo je bela masa ili aksoni, što nije ništa drugo nego kablovi. Dakle, ako ste otvorili nekad kućište kompjutera, videli ste da unutra ima gomila kablova i ko bi sve shvatio koji kabel treba gde da se utakne i gde da ide, to je šala u poređenju sa našim mozgom. Naš mozak ima toliko kablova i povezan je na toliko načina da ne postoji informatičar koji bi to mogao sve da poveže i da skupi. Pomenuo sam da mozak radi na principu akcionog potencijala. Između ćelija našeg tela mi imamo natrijum kao pozitivni ion, ono iz kuhinske soli, natrijum hlorid. Dakle, natrijum je između ćelija, a unutar ćelija imamo kalijum. Međutim, koncentracija kalijuma je obično manja od koncentracije natrijuma i takođe postoje još belančevine koje imaju električnu čarđu ili naelektrisanje. Tako da će neuron mirovati i imaće neki potencijal mirovanja koji je tu negde na minusu. Međutim, u slučaju da se dogodi impuls, u slučaju da neka informacija dolazi u neuron, onda se dešava aktivni potencijal i on skače. Kalijum izlazi napolje iz neurona, dakle ovo je neuron, a natrijum ulazi unutra. Menja se potencijal i skače na pozitivno privremeno i posle se vraća na svoje. Ponovo imamo kalijum-natrijum pumpe koje napumpaju čitav mozak. Slične pumpe funkcionišu u svakom neuronu da propagiraju signale. I onda taj talas akcionog potencijala ide duž nerva
od mesta do mesta i potrebno je određeno vreme da bi isti neuron ponovo mogao da proradi. Sad zamislite ponovo evoluciju da su ove pumpe i otkrića aktivnog potencijala nastali slučajno. Zamislite da je evoluirao jedan neuron, dakle ne 100 milijardi neurona, nego jedan neuron u kome se eto tako slučajno desio akcioni potencijal i sad taj organizam može da pošalje jedan signal kroz nerv. Nerv je zapravo vlakno aksona neurona. Pošaljete jedan nervni signal i šta ćemo sad? Treba vam reverzna pumpa da vrati natrijum napolje, kalijum unutra, da biste ponovo mogli da koristite isti neuron. Ja dignem palac ovako, pošaljem signal da mišići dignu palac i ostanem večno tako, zato što nemam pumpu koja će raditi suprotno da vrati jone na svoje mesto, da ponovo mogu da radim ovo. Vidite, ja mogu da radim ovo. Što znači da nakon određenog vremena isti neuron iz mozga može da šalje signal da možemo da ponovimo reakcije. Kako je to moguće ako smo nastali slučajnim procesima? Kada bi nastala mašina koja reverzno upumpava jone da možemo isti neuron, isti nerv da koristimo ponovo i ponovo i ponovo? A to je samo jedan neuron. Pomnožite to sa 100 milijardi i dobit ćete kompleksnost ljudskog mozga. Dakle, ljudski mozak u suštini radi na voltažu, on je pod naponom i izračunato je da otprilike mozak proizvodi 25 vati snage, što je otprilike jedna sjelica. Tako da ono, eureka, ne znam što često prikažu, kao upalila mu se lampica, setio se nečega, to bi bukvalno moglo da se tako razume. Naš mozak može da generiše 25 vati, što je otprilike dovoljna količina snage da zasvetli jednu sjelicu. A opet, ako razmišljamo o tome, to s obzirom šta sve mozak može da radi i radi svo vreme, on je veoma ekonomičan. Dakle, naš mozak koristi jako malu količinu energije da bi uradio sve ono što radi. Pomenuo sam da mozak ima 100 milijardi neurona, međutim, mozak ima i neke druge ćelije. Neuroni, pošto oni formiraju kola koja su aktivna stalno, tako da možemo da se sećamo stvari koje su nam se desile u životu. Ja se sećam mirisa moje ulice kada sam bio dete od 3-4 godine i sećam se mnogih dešavanja i nekih detalja, mnoge stvari i zaboravimo, ali nekih se sećamo tokom svog detinjstva i ranih godina i srednjih godina i tako dalje. Zahvaljujući tome što neuroni, za razliku od drugih naših ćelija, ostaju za ceo život. Dakle, mi menjamo ćelije kože, ćelije creva, sve ćelije se menjaju tokom života, ali neuroni ostaju za ceo život. Zahvaljujući tome može i memorija da ostane, inače bi nam se potpuno izbrisala memorija. I sad ti neuroni su neka vrsta sive inteligencije, bukvalno, u našem telu i intelektualci su malo čudna sorta, obično smo nesposobni za život. Mi smo u našim knjigama i mislima, informacijama kojima se bavimo, a često ne znamo, kao ja recimo, imam problema nekada zavrnem sijalicu, malo ode u kosu pa se zaglavi, pa ne može odvrnuti, pa pukne, pa daj klješta, pa nekom je vrlo jednostavno da zavrne sijalicu, meni nije. E tako su svi neuroni u našem telu fokusirani na svoju funkciju tih viših mentalnih radnji, a nisu sposobni da sami sebe održavaju u životu. Tako da neuroni imaju nekoliko ćelija koje se brinu o njima. To su glijalne ćelije, astrociti i neke druge ćelije koje pomažu neuronima da prežive. Bukvalno ih hrane, bukvalno ih čiste, menjaju, dakle vode računa o biohemiji da bi neuroni mogli da funkcionišu. I kada neko dobije tumor na mozgu, neuroni se ne dele, dakle neuroni ne rastu. Oni neuroni sa kojima se rodimo, njih imamo ceo život. Samo gubimo neurone, ne dobijamo nove neurone. Međutim, kada se dogodi tumor, tumor je tkivo koje raste nekontrolisano.
Kada se desi tumor na mozgu, to je tumor glijalnih ćelija, tih ćelija koje se brinu o neuronima. Nije tumor koji je baziran na neuronima jer se oni ne dele. Ima raznih glijalnih ćelija, međutim, neke od njih, dakle, hrane neurone. Kako ih hrane? Pa tako što prebacuju energiju iz kapilara u mozak. Mozak je jedan od najvećih potrošača energije u našem telu i radi isključivo na šećer, isključivo na glukozu. Sad, da bi taj šećer stigao do svakog neurona, jer neuronima je potrebna energija da bi radili, mora da postoji ogromna mreža krvnih sudova u našem mozgu i kapilara koji će doneti hranu i kiseonik do svakog od 100 milijardi neurona. Da bi se to dogodilo, mozak, prosečni mozak, sadrži 100.000 km krvnih sudova, što je dovoljno da nekih skoro 2,5 puta okružite čitavu zemlju. Napravite krug oko zemlje. 100.000 kapilara i krvnih sudova u prosečnom ljudskom mozgu. Dovoljno je da jedan pukne i da dobijemo izliv krvi u mozgu i zato kažem što manje znamo, to bolje. I Božje je čudo i milost da ne popadamo kao muve svi još tokom razvića i tokom ranih dana, jer toliko kapilara daje toliko šansi da dođe do nekog izliva krvi, zamislite, 100.000 kilometara krvnih sudova u mozgu. Da, izliv krvi se desi tu i tamo, ali uglavnom funkcionišemo bez problema 60, 70, 80 godina. To ne može drugačije nego uz Božju milost. Tako da kompleksnost koja je skrivena u nama, u zapremini naše lobanje, ako je poznajemo, sasvim je dovoljna da nam ne trebaju neka velika ubeđivanja da li postoji stvoritelj ili da li smo proizvod evolucije. 100.000 kilometara krvnih sudova u našem mozgu, samo da bi taj mozak mogao da funkcioniše. Sad, pomenuo sam glijalne ćelije koje su pomoćnice koje se brinu o neuronima. Između ostalog, dakle, neuron kada šalje nervni signal, šalje ga kroz akson. Dakle, to je ono što formira nerve. I kroz taj akson treba da putuje nervni signal, taj akcioni potencijal. A problem je što, recimo, naši nervi su sačinjeni od velikog broja pojedinačnih aksona. I onda kada protiče impuls kroz jedan nerv, on može da afektira neki drugi nerv. I sad vi razmišljate o jednoj stvari i onaj nerv koji je pored šalje signal i odjednom ste potpuno smeteni jer sad odjednom neka druga misao vam pada na um jer tamo neki drugi signal prolazi, što znači da mi treba da izolujemo, kao što je žica izolovana plastikom ili gumom, treba da izolujemo aksone da bi nervi mogli da funkcionišu tako da ne dolazi do smetnji, do interferencije između signala koji prolaze kroz različite neurone. Recimo, naš optički nerv koji ide iz našeg oka u mozak da bismo procesovali sliku, ima negde oko 1.000.000 pojedinačnih aksona. Svaki od njih je mijeliniziran, dakle ima izolaciju, tako da sve te sličice mi skupljamo iz retine, iz mrežnjače našeg oka, kasnije procesujemo da bismo videli sliku koju vidimo i to u boji. Zamislite, evolucija nam je dala da vidimo u boji. Da bi se ta izolacija, lako je reći potrebna nam je izolacija da bi nervi mogli da rade, da bi mozak mogao da radi, to je ta bela masa mozga. Međutim, da bi izolacija postojala, a ovo je ta izolacija, ovdje je prikazana crveno, zapravo je bela, na našim neuronima to mora neko da uradi. Neko mora da obmota te žice izolacionim materijalom. Masnoće su dobar izolacioni materijal, lipidi. Lipidi su zapravo osnovna građa ćelijske membrane. Tako da neke od ćelija, koje tih glijalnih ćelija, zapravo rade na takozvanoj mijelinizaciji neurona. Dakle, ovo je akson, to je
ta žica kroz koju prolazi nervni signal, a onda ove ćelije se obmotaju kao palačinka oko aksona i imaju molekularne kopče tako da povežu slojeve, imate nekoliko slojeva koji se povežu međusobno, evo možemo ovde bolje da vidimo, presek jednog neurona, dakle ovo je akson, a ovo je mijelin, ta lipidna masa koja pravi izolaciju na nervu. I to je zapravo ćelija, živa ćelija, koja se nekoliko puta obmota oko dela neurona, pa onda dalje na neuronu sledeća se obmota, pa sledeća, i tako formira izolaciju na nervnoj ćeliji. Neka neurodegenerativna oboljenja su bazirana na autoimunom uništavanju te mijelinske opne i onda neuroni ne mogu da funkcionišu dobro. Dakle, to je taj proces mijelinizacije i onda imamo kopču, evo ovde kako ćelija postepeno, ta Schwannova ćelija postepeno se obmotava oko aksona i formira taj mijelinski zaštitni omotač. I sad, zašto sam ja toliko pažnje u ovom predavanju posvetio tom mijelinu, toj izolaciji koja postoji na neuronima? Pa zato što ljudski mozak završava svoju mijelinizaciju, drugim rečima formiranje te izolacije na svakom neuronu, tek kada smo negde 20 godina stari. Dakle, ovde vidimo proces mijelinizacije od vremena kada smo 5 godina, 8 godina, 12 godina, dakle počinje tinejdžerski period. Slaba mijelinizacija, jaka mijelinizacija i ovaj plavi mozak ovde znači da je skoro u potpunosti ili u potpunosti mijeliniziran. I ono što ja kažem mojim studentima jeste da razviće našeg mozga traje do 20. 21. godine i ako aksoni nisu mijelinizirani, onda signali u mozgu iz jedne oblasti u drugu nam prave smetnje, ne možemo da se fokusiramo. Pa onda u tinejdžerskim godinama tome još dodate odjednom hormone koji se bude i koji su totalna distrakcija i mi u Kanadi dajemo deci dozvolu da voze sa 16 godina. To što je dobro za biznis, za trošenje goriva, za kupovinu automobila, nije dobro za život naših mladih. Ako imate uticaj na svoju decu, savjetujem vam, nemojte, ili ne možemo mi da im zabranimo, ali razgovarajte sa njima i kada bi političari slušali, oni koji donose odluke, slušali biologe, vozačke dozvole se ne bi izdavale pre 20. 21. godine, isto kao što ne možete, ne znam, u kockarnicu da uđete sa određenim godinama. Ovde vidim sa 18 godina dozvoljavaju. U različitim zemljama su različita pravila, ali mnogo mladih, mnogo dece gine na putevima zato što je dobro za biznis, a nisu spremni, dakle, ugrožavaju i sebe i druge, jer im mozak nije u potpunosti razvijen, tako da su distrakcije na svakom koraku, a treba da budu fokusirani na vožnju, od koje zavisi i njihov život i život drugih. Mozak funkcioniše propagiranjem tih nervnih signala, impulsa, ali neuroni su žive ćelije. I kao što znate, ćelije su relativno kratke. Tako da bi signal otišao iz mog mozga pa do stopala, mora da je nekoliko neurona koji prolaze i kroz kičmu i kičmenu moždinu i kroz mišiće u nozi, sve da dođu, da daju, sad ja sa mozgom mogu da dam mojoj nozi zapovest da pravi određeni pokret. To ne može jedan neuron da uradi, to mora nekoliko neurona povezanih i ne mogu kontinualno da prave taj nervni impuls. Nego nervni impuls dođe do kraja jednog neurona i onda mora da preskoči na drugi neuron i da se nastavi. Da bi se to dogodilo, mora da postoje veze između neurona koje se zovu sinapse. U tim sinapsama nema propagiranja nervnog impulsa, nego ima oslobađanje hemikalija koje zovemo neurotransmiteri, koje prođu s kraja jednog neurona kroz sinaptičku šupljinu u drugi neuron i na principu ključa i brave aktiviraju nastavak propagiranja nervnog signala u sledećoj ćeliji.
Kao kada imate, mi smo imali nekad štafetu ili nošenje baklje za olimpijadu, pa nosite baklju do sledećeg, pa onda onaj upali baklju pa je nosi dalje i tako dalje. E, tako isto rade neuroni. Dakle, jedan je upaljen, ide nervni signal do kraja neurona, onda kroz sinapsu treba hemijski da uključi sledeći neuron i tako dalje i tako dalje. To se dešava kroz sinapse. Tih sinapsi mi imamo ogroman broj i neuroni se račvaju. Oni izgledaju, dakle imamo dendrite i neurite, račvaju se na hiljade malih kanala koji su svi povezani s sinapsama međusobno, tako da tih 100 milijardi neurona koje mi imamo sadrži 100 trilijona sinapsi. Tih veza, hemijskih veza, 100 trilijona. To su sad brojevi, mi se gađamo brojevima, ljudski mozak ne može zapravo da shvati koliko je to. Probajte da brojite do milion, pa ću doći posle nekoliko mjeseci da vidim dokle ste stigli u vašem brojanju do milion. To su neverovatne stvari koje se dešavaju, neverovatna kompleksnost koja postoji u našem mozgu. Dakle, 100 trilijona sinapsi. E sad, te sinapse u svakom od 100 milijardi neurona nemaju samo jedan izvor tih malih molekula, neurotransmitera, nego se oni prenose u malim vezikulama kao u balonima. Postoje transporteri unutar svakog nerva koji u malim balončićima, ima stotine tih balončića, prenose neurotransmitere, oslobode ih i prebace signal u sledeći neuron i onda se radi reciklaža. Dakle, kao i nervni impuls, morate da reciklirate i vezikule koje oslobađaju sadržaj sinapsi između neurona. Tako da ovde vidite kraj jednog neurona i ovo su, dakle, te vezikule koje oslobađaju neurotransmitere kroz sinapse. Tako da svaka sinapsa ima desetine i stotine vezikula. Dakle, rekli smo 100 trilijona sinapsi, svaka od njih po stotinjak vezikula. Kakvi su to brojevi? To su već neki astronomski brojevi koje ne možemo zamisliti. To je kompleksnost unutar zapremine od 1,5 kg u našoj lobanji, koja funkcioniše iz trenutka u trenutak. Postoje različiti neurotransmiteri u našem mozgu i nervnom sistemu. Čuli ste za neke od njih, dopamin, norepinefrin, epinefrin i tako dalje, imaju različite funkcije, da ne ulazimo u takve detalje. Međutim, postavlja se pitanje, dobro, ajde sad transportujemo neurotransmitere kroz vezikule, kako te vezikule unutar ćelija znaju gde treba da idu? Ja posmatram saobraćaj ovde u Melbourneu, pa to sve putevi račaju na razne strane. Kako ti svi automobili znaju gde treba da idu? Dobro, nekad malo zalutaju, odu na pogrešni izlaz pa se vrate, ali uglavnom svako zna gde ide. Kako je to moguće? Kakva to nevidljiva ruka vodi vezikule da istovare neurotransmitere tačno tamo gde treba i onda da ih recirkulišu? To su roboti. Dakle, u našem telu postoje milijarde i milijarde robota, molekularnih mašina, koji hodaju na dve noge. Ovo su neki od tih robota. Nose teret, nose vezikule i hodaju po mikrotubulama unutar neurona i drugih ćelija. Recimo, dinein i kinezin su roboti. Ovde vidite kako hodaju. To su molekularne mašine, nanomašine koje prave korak po korak vukući vezikule u našim neuronima i drugim ćelijama na određeno mesto. Ali svaka ta mašina može da hoda samo u jednom smeru. Tako da ima obično dve mašine, jedna koja ide u jednom smeru, a druga se odmara na vezikuli, onako leži. I onda ako treba da recirkulišete vezikulu da biste napravili sledeći nervni signal, dakle jedan nervni signal, da bih ga ponovio moram da recirkulišem sad sinapse, da bih uradio ponovo moraju da rade i oni roboti koji idu u jednom smeru i roboti koji idu u drugom smeru. Morate da imate robote za oba smera da biste dva puta mogli da uradite istu stvar. Inače bi se sa svim tim čudesima robota koji mogu da hodaju u našim ćelijama
sve završilo sa jednim pokretom ako nemate robote dizajnirane da idu u suprotnom smeru. E sad, 100 trilijona sinapsi, otprilike stotinak i više do 500 vezikula u svakoj sinapsi, na svakoj vezikuli dva robota koje idu u dva smera. To je kompleksnost ljudskog mozga. Naravno, svi ti procesi, kada smo proučili kako mozak radi, svi ti procesi su bazirani na kolima koja su slična onome što imamo u kompjuterima, protok struje ili nema protoka struje, ovdje u suštini nervni impuls ili nema nervnog impulsa, da ili ne, uključeno ili isključeno, i svaki nerv ima ogroman broj ovih sinapsi zakačenih i on je povezan sa ogromnim brojem drugih nerava, što daje praktično beskonačnu količinu mogućih kombinacija. Tako da mi možemo da istreniramo naš mozak da budemo pijanista ili da budemo teniser. Ja znam kakva je fešta kada dođe Đoković u Melbourne. Kakav je to ugođaj za naše ljude, možda jednom da podesimo naš dolazak, da vidjet ćemo, dogovorit ćemo se za sljedeći put. Ali generalno govoreći, ljudsko telo može da postane virtuozno u najrazličitim stvarima, jer mi možemo naš mozak da treniramo da nauči najrazličitije stvari. Gledajte što rade gimnastičari, šta rade atletičari, šta rade različiti umetnici i tako dalje. I sve to u suštini isti mozak. Naš mozak je stvoren za večnost. Ja u ovom jednom životu, ajde, mogu da sam biolog, malo govorim javno, ali voleo bi ja i da sviram klavir, voleo bi da sviram violinu, voleo bi da se bavim mnogim stvarima. Ne možemo sve u jednom životu. Ali naš mozak je stvoren tako da nam omogućava jednu neograničenu slobodu i dimenziju koju nam je Bog dao. Ovo je iz jednog časopisa još iz 80. godina kada su kompjuteri krenuli. Ja sam nedavno bio u muzeju gdje sam video primjerak Spektruma i Commodore 64. Stariji od vas se sećaju tih prvih kompjutera, koji su imali jako male memorije i sposobnosti, pa ipak to je bila fantastična tehnologija, dakle ti mikročipovi. Današnji mobilni telefoni imaju mnogo veće mogućnosti nego kompjuteri iz 80. godina. I tada, 80. godina, su govorili da bi jedna čitava dvorana, dakle za predavanje na univerzitetu, čitav amfiteatar, trebao da bude zauzet čipovima da bi imali snagu procesovanja informacija koju ima ljudski mozak. Naravno, u međuvremenu se mnogo toga izdešavalo, tehnologija napreduje, ali, eto, kažem, to su samo neki od detalja. Od svega toga što funkcioniše u našem mozgu, pomenut ću samo još par stvari, a jedna stvar je takozvani Penfieldov čovečuljak. Bio je jedan neurofiziolog u Kanadi, prezivao se Penfield, koji je radio sa ljudima koji su imali različite povrede mozga, i on je zapazio da određene zone u mozgu kontrolišu i senzitivno, dakle da imate senzaciju, i kontrolišu motorno, da možete da kažete svojim delovima tela šta da rade na određenim mestima. Tako da je mapirao motornog i senzornog homunkulusa unutar našeg mozga. I sad taj homunkulus ili čovečuljak, on je radio recimo i stimulacijom delova mozga, pa onda kažete aha, imam osjećaj peckanja u malom prstu na ruci ili u palcu i tako dalje. I on je mapirao delove mozga, dakle u našem mozgu mi imamo sliku, na neki način otprintanu sliku neurona čitavog našeg tela. Međutim, nisu svi delovi našeg tela podjednako osjetljivi. Čovjek ima mnogo veću rezoluciju neurona koji kontrolišu ruke, dakle mi manuelno možemo svašta da radimo, i koji također kontrolišu naš govor i jezik.
Mnogo manju rezoluciju imamo u ostatku tela, tako da taj homunkulus je zapravo karikatura koja ima ogromne šake i ogromna usta i sve ostalo je onako patuljasto. Dakle, to je homunkulus, motorni i senzorni homunkulus čoveka, ali je i dalje mapa na našem mozgu koja je ljudska mapa. Nema tu mape majmuna, nema mape neke veverice ili glodara, nema mape ribe koja je izašla iz mora, nema mape nekih beskičmenjaka morskih, niti prvog jednoćelijskog organizma. Mentalna mapa koju mi imamo na našem mozgu je mapa ljudskog tela, što znači da je ljudski mozak stvoren za vrstu čovek. Nije evoluirao, nije se modificirao. Mi u našem mozgu nemamo nikakav trag koji može da kaže aha, to je bio mozak ribe, pa je sad postao mozak čoveka. Da, postoje dublji slojevi mozga, za koje često evolucionisti kažu to su primarni slojevi, pa je onda mozak kasnije razrastao, ali to su neki sasvim drugi koncepti. Homunkulus bi morao da postoji i morao bi da bude neki majmun i neka veverica i tako dalje u procesu evolucije čoveka, međutim, toga nema. Mi možemo da procesujemo ogromnu količinu informacija i naš mozak procesuje ogromnu količinu informacija. Deo tih informacija nam je bitan, a deo jednostavno nije bitan za naše svakodnevno funkcionisanje. I tako je danas sa svime. Ako odete na YouTube, vidjet ćete raznih gluposti, ali kod Božidara Prgonjića ćete pametne stvari, tako da uvek idete tamo, to je već profiltrirano. Šalim se malo, naravno. Najrazličitije informacije su nam danas dostupne. Isto tako je sa našim mozgom. Naš mozak je procesor informacija i on se brine da ne zapamtimo sve. I mi zaista ne zapamtimo sve, nego se fokusiramo. Mi imamo pažnju i dobru rezoluciju na jedan deo. Dakle, ja vidim sad jedan deo publike jasno, a ostale ljude vidim u backgroundu. Svestan sam da su tu, ali ih ne vidim jasno. Moram da preusmerim svoju pažnju, ali sad ne vidim ovaj deo. Drugim rečima, naš mozak procesuje i bira informacije koje su nam neophodne od onih koje nam nisu neophodne. Inače, zamislite da kada biste morali da vodite računa i da svesno razmišljate o svakom otkucaju srca, o svakom treptaju da vam se ne bi osušile oči i hiljade drugih funkcija koje naš organizam radi. Sve su one pod kontrolom mozga, ali nisu u domenu naše svesti. Bog je oslobodio našu svest za više mentalne radnje, dao nam je veliku slobodu. To je jedna od osnovnih karakteristika našeg stvoritelja. Iz ljubavi nam je dao ogromnu slobodu. Zamislite kako bismo bili preokupirani da moramo da vodimo računa otkucaju svakog srca. E, nazvaću te za dve sekunde, moram sad da se skoncentrišem na rad svog srca. Većina stvari je automatizovana da bi nam dao slobodu, da naš um možemo da preusmerimo na više duhovne sfere. Bog otkriva da je stvorio čoveka po svome obličju. Ne da budemo tu prizemni, materijalni, nego da uzdignemo naš um do božanskih visina. Nažalost, najčešće to ne radimo. Informacije su uvek tu, ali najčešće zatrpavamo naš mozak sa nekim u suštini nebitnim informacijama. Samo još jednu stvar da kažem o razviću ljudskog mozga. Dakle, mozak je u suštini veoma jednostavan, građen je iz šest slojeva. Postoji šest slojeva nervnih ćelija i to je to. Iako je mozak voluminozan, ostalo su sve kablovi. Imamo samo šest slojeva ćelija. I sve mentalne sposobnosti radimo sa tih šest slojeva ćelija. Međutim, postavlja se pitanje kako svaki neuron zna gde treba da bude, u kojem od tih šest slojeva. Pokazano je ponovo jedan tip glijalnih ćelija koje se rasprostru kao konopac. Dakle, vidite, ovo je telo gde je DNK, gde je jedro, a ostalo je kao konopac. Se rastegnu glijalne ćelije tokom našeg razvića i onda neuroni se penju
po tim glijalnim ćelijama kao na konopac. Penju se na određenu lokaciju, tamo se zadrže i onda puštaju pipke da se sinapsama povežu sa drugim nervima. I svakog dana razvića postoji genetički program kog dana, koje ćelije se penju na koju distancu, u kom delu mozga da formiraju veze između 100 milijardi neurona. To je jedna fantastična kompleksnost. Mi smo zapravo štampana kola, dakle naš mozak su živa štampana kola gde svaka jedinica uzima svoju trodimenzionalnu poziciju na kojoj će biti. Jedna stvar, sada da povežemo te žice, strune, od kojih je naš mozak sačinjen, po kojima se penju ćelije, sa moždanim komorama za koje ne znamo šta je funkcija. Da li je možda naš mozak i te komore u mozgu neka vrsta rezonatora? Znate da muzički instrumenti obično imaju rezonatorsku kutiju. Gitara, tambura, osim ako je električna, ima rezonator. Violina ima rezonator, ali ima i strune, ima i žice. I tako pravimo muziku na osnovu određenih frekvencija. Šta je molitva? Zašto se mi molimo Bogu? Kako možemo da komuniciramo sa višim bićem iz ove naše trodimenzionalne perspektive preko mozga? Drugim rečima, svaka naša molitva je kao psalam. Verovatno ste čitali Davidove psalme, čitajte ih u Starom zavetu. Davidovi psalmi su zapravo molitve koje on pesnički uzdiže svom stvoritelju. Stvoritelj nam je dao mozgove sa 100 milijardi ćelija, sa trilionima sinapsi i onih robota koji šetaju tamo, da bismo mu mi pevali. I svaka molitva i svaki rad mozga je u suštini neka vrsta pesme. Naš mozak je mnogo više od onoga što današnja nauka uči i radi. On ima rezonatorsku kutiju, ima strune. Naš mozak je neka vrsta mentalnog muzičkog instrumenta kojim mi možemo da komuniciramo sa našim stvoriteljem. Da bismo ga koristili tako, što jeste u suštini svrha svakog ljudskog bića koje je stvoreno po Božjem obličju, treba da se trudimo da što manje smeća unosimo u naš mozak, jer naš mozak kao sunđer upija informacije. Što manje bespotrebnih informacija koje na neki način mogu da zagade naš mozak. Kakve su to informacije? Pa najrazličitije informacije, neću sada pričamo o rock'n'rollu i hard rocku i tako dalje, ali razne frekvencije, razne stvari, buljenje u naše mobilne telefone. Kad sam bio u Tokiju pre nekoliko godina, oni su svi tamo na subwayu, svi putuju tim njihovim brzim vozovima i ja sam stojao na stanici i gledam ljude, nema jedne osobe koja ne gleda u svoj mobilni. Svi pognuti i listaju, kao omađijani. Naš mozak je stvoren za mnogo više stvari nego za šta ga koristimo i Bog nas poziva da u potpunosti eksprimiramo naše sposobnosti. I sad odemo korak dalje. Naš mozak i mi sami postojimo u univerzumu koji svojim fizičkim zakonima dozvoljava postojanje čoveka. Da promenite za desetu decimalu fizičke zakone, ne bi bilo molekula, ne bi bilo atoma, ne bi bilo mogućnosti za postojanje čoveka, ne bi bilo mogućnosti za elektricitet, za rasprostiranje signala kojima mi komuniciramo sa našim stvoriteljem. Mozak je stvoren za univerzum i univerzum je stvoren za mozak. A kada pogledamo malo dublje građu univerzuma, dakle ovo je snimak univerzuma na nivou galaksija. Galaksije nisu rasprostranjene, tako razbacane slučajno u univerzumu, nego su formiraju jezgra. Ova jezgra nije jedna galaksija, nego desetine i stotine galaksija koje su povezane, a između njih je prazan prostor. I kada pogledamo kako su galaksije međusobno povezane, to na jedan vrlo neugodan način, meni bar neugodan, način podsjeća na neurone u našem mozgu. Tako su povezani neuroni kao što su povezane galaksije.
Ja ne govorim ovdje da je čitav univerzum jedan veliki mozak. Vreme će pokazati kada nam stvoritelj sveta otkrije suštinu stvarnosti, ali ono što je činjenica jeste da ljudski mozak stoji na granici između beskonačno velikog i beskonačno malog, tako da mi možemo da razumemo funkcionisanje molekula u nama, možemo da razumemo veličanstvenost univerzuma čiji smo deo, a mi smo tu na sredini između beskonačno velikog i beskonačno malog sa beskonačnom složenošću našeg mozga. Ja sam pomenuo važnost reči, da naš mozak je okupiran rečima bez obzira da kažemo, da pročitamo, da razmišljamo, a reč je jako bitna za stvaranje. Bog kaže da je stvorio čovjeka po svome obličju i Bog stvara rečju. Jovanovo evanđelje, prva glava, prvi i četvrti stih, u početku beše reč, logos, božanska reč koja stvara, informacija. I reč beše u Boga i Bog beše reč. U njoj beše život i život beše videlo ljudima. Nijedan mozak od preko milion stvorenih vrsta na zemlji, ni mozak mačke, ni mozak papagaja koji može da izgovara reči, ali ne razume šta je izgovorio, ni mozak majmuna za koje evolucionisti kažu da smo od njih nastali, nijedan mozak osim ljudskog mozga ne barata rečima. Bog je reč i Bog stvara rečju i Bog je dao čovjeku koji je stvoren po njegovom obličju da može da barata rečima, da stvara rečima, rečima možemo da povredimo ljude, rečima možemo da donesemo blagoslov ljudima, reči možemo da zapišemo, da traju duže od naših života, možemo da ih koristimo za dobro i za zlo. Čovjek ne bi imao sposobnost reči da nam Bog to nije dao i da nije stvorio ljudski mozak na jedan mnogo veličanstveniji način nego što su to i dalje veličanstveni mozgovi drugih živih bića koje je doneo u ovaj svet. Još jednom, dakle, mozak sadrži 100 milijardi neurona, zapamtite to. Taj isti mozak sadrži 100.000 kilometara krvnih sudova. Taj mozak sadrži 100 trilijona sinapsi i u tim sinapsama sadrži ogroman broj vezikula i onih robota koji ih prenose da bismo mi imali slobodu i dar prenosa informacija, prenosa reči. Za one koji žele malo više da vide kako te vezikule funkcionišu i hodaju, možete na YouTube-u da vidite neke animacije kako koračaju ti roboti koji prenose vezikule. I u suštini želim na kraju da kažem nešto što je meni vrlo bilo zanimljivo kao bivšem ateisti, kada sam ja počeo da učim o kompleksnosti ljudskog mozga i ljudskog uma. Apostol Jovan, koji je na početku rekao da u početku beše reč i reč beše u Boga i Bog beše reč, taj isti apostol Jovan, koji je bio najmlađi apostol, zovu ga apostol ljubavi, Isus je uvijek imao jednu posebnu pažnju za Jovana. Jovan je jedini apostol koji je umro prirodnom smrću u izgnanstvu. Svi ostali su umrli mučeničkom smrću. Taj apostol Jovan je dobio viziju, on je napisao Otkrivenje. Dobio jedan neverovatan poseban blagoslov od našeg Boga i Gospoda. I taj apostol Jovan završava evanđelje, 21. glava, 25. stih, i kaže jednu veliku istinu, koju danas u nauci je to doslovna, bukvalna istina. I kaže sljedeće, ima i drugo mnogo što učini Isus. On je činio isceljenja, razne čuda i tako dalje. Otkrio je božansku prirodu ljubavi čovjeku, spustio se do našeg nivoa. Ima drugo mnogo što učini Isus, koje kad bi se redom popisalo, kad bismo redom popisali šta radi svaki od 100 milijardi neurona u našem mozgu, u jednoj osobi, ima nas 8 milijardi u ovom trenutku na planeti i sve ostalo, to je samo čovjek. Kada bismo pobrojali zrna peska na plažama, kada bismo pobrojali zvezde i dali im lična imena, Bog kaže da po imenima zove svaku zvezdu.
Kada bismo sve to uradili, kaže apostol Jovan, kad bi se redom popisalo šta je Isus učinio, a Isus je Bog, on postoji od uvek i za uvek, samo se materializovao, telovio pre 2000 godina kao čovek da bi nam pokazao pravu prirodu Boga, da je Bog ljubav i istina. I kaže, kad bismo sve popisali što je Isus učinio, misli da ni u sami svet ne bi mogle stati napisane knjige. Nauke je mnogo, informacija je mnogo, sigurno ste se umorili od svih tih informacija. Ono što treba da zapamtimo da je da smo stvoreni, da je naš stvoritelj ljubav, da nam je dao sve. Dao nam je slobodu da ne moramo da razmišljamo o tome kako nam radi srce, nego možemo da pronađemo, mi sami sebe zarobimo obavezama. Bog nam je dao dovoljno vremena, svi kažu nemam vremena, ja nemam vremena za ovo, nemam vremena za ono. Bog nam je dao dovoljno vremena, u pitanju su prioriteti. Pronađimo prioritete, vratimo se našem stvoritelju, nađimo vreme za molitvu, za proučavanje Božje reči, vratimo se našem stvoritelju, jer se on davno vratio nama. Samo čeka da mu odgovorimo. Hvala vam na pažnju.